nešto provereno, ali nešto novo u našem gradu, na novoj lokaciji, ulici Vojvode Putnika, broj 5, malo prodajni objekat firme Upit. Aleksandar Pavlović je tu pored nas, srećno otvaranje, i šta je to što mogu Mladenovčani da nađu u ovom novom maloprodajnom objektu? Hvala najlepše, svi su dobrodošli. Mi smo prodavnica računarske opreme, televizora, male kućne tehnike i u suštini sve što uz to ide. Pravit ćemo akcije u decembru, januaru, februaru sigurno. Svaki mesec će biti neka druga. Sada trenutno u decembru je aktuelna flash od 64 GB. Za svaki račun preko 2000 dinara se dobija. U januaru će biti nešto drugo, u februaru nešto treće, ali svakako svaki mesec će biti neka akcija da našim kupcima koji dođu svakako kod nas još više ugodimo, što se kaže, kako treba. Da kažemo, vi ste i servis računara, a ovo je i maloprodajni objekat. Tako je, naš servis se nalazi u selu Mladenovcu. Ovde ćemo primati računare na servis, tamo ćemo ih raditi, ponovo će se ovde preuzimati računari, tako da je to već sve organizovano kako treba. Vaše samo da dođete. I da kažemo, radno vreme? Radno vreme je od 9 do 19, svaki dan subotom od 9 do 17. I neka se sreće. Hvala najviše.